Imam osjećaj sam veće nego ikad. Palite još mese, još sa 3-4 kile. I veliki pozdrav ljudi, evo ga novi voiceover. Dobrodošli u moj novi vlog. Evo nas na treningu. Danas je dan koji čekam svake nedelje. Dakle, danas je deadlift day. Uzimam šipku za deadlift, takozvanu Texas deadlift bar. Šipka koja je namenjena za deadlift, obožavam je. Naravno, možda samo u 5 takve šipke postoji u Srbiji, možda i više, ali ajde kažem da ono, do 10 teretana u Srbiji ima takvu šipku. Ona se koristi, dakle, u određenim federacijama koje dozvoljavaju takvu šipku. Dakle, malo je šira, malo je tanja i savitljiva je. Tako da, to je to. Dakle, danas je za cilj da povučem 245 i ovdje kreće sve lagano zagrevanje. Moje zagrevanje, dakle, kao i većini profesionalaca, znači odmah krenem minimalnu težinu, tipa 80 ili 60 kg, odradim jedno ponavljanje i još jedno 5 serija, sve po jedno ponavljanje i dolazim do radne serije. Znači, ništa se ne vrtim, ništa ne zagrejam neke pokrete, niti ne da bože stezanje. To naravno ne preporučujem vama, posebno početnicima, to rade ljudi koji su malo iskusniji, koji znaju šta rade. Ja treniram još sad 20 godina i u powerliftingu sam, pa nisam baš deceniju, ali jedno 5, 6, 7 godina, tako nešto, i nikad nisam imao nijednu povredu i sve ide kako treba. Ajde, prvo pređemo na temu. 200 kg nisam snimio, kamera nije radila. Ovo je posljednje zagrevanje, 225. Veoma sam zadovoljan kako je išlo zagrevanje, super sam se osjećao, lepo sam jeo, dobro sam spavao, pio dovoljno vode, bukvalno sve kako bi odradio ovaj trening. Tako da, ovo je posljednje zagrevanje, bilo mi jako bitno da dobro izađe i kao što vidite, izašlo je skroz ok. Ok, nameštamo težinu na 245 kila. Eto, posle godinu dana ponovo se susrećem sa kilažom preko 230 kila. Bio sam veoma siguran da će sve to lijepo izaći i sad ću vam pustiti sa zvukom da čujete kako je to izašlo. Perfektno, veoma sam zadovoljan tehnikom i čvrstinom, sve je super prošlo, veoma sam zadovoljan. Odmah sam radio dve backup serije, znači minus 10% od 265, znači oko 220 kg. Dve serije po 3 ponavljanja, prva serija malo sporije išla, ali već u sljedeći sam se uozbiljio i zašlo je dosta bolje. Dakle, ovo je moj lud izazov od 11 ili 12 nedelja kako sam završio Men Fizik takmičenje i sve one silne definicije, i rekao sam sebi samo sa 11 treninga deadlifta ću da pokušam da oborim svoj rekord. To je veoma velik izazov, ali smatram da imam dovoljna znanja ne samo u bodybuildingu nego i powerliftingu i da mogu sve to da namestim, i prikazao sam jednom od svojih klipova detaljno svoj program za deadlift. Ništa komplikovano, jednostavno morate se strpiti kada je u pitanju ego. Ego se čuva na dan kada se maksira, a kada su u pitanju pripreme i kada gradite snagu, tempirate snagu, onda jednostavno morate sve po programu da radite. Sada sam malo pre zaboravio da spomenem, 130 uski bench press, pauzirani, to mi je neki rekord kada je u pitanju uski. Ja kažem da je ovo uski bench press zato što je dosta uži od mog normalnog bench pressa koji sam pre radio, znači baš je bio širok. I sada sam krenuo malo na uži hvat. Rekao sam, kad već radim powerlifting, ajde da radim više bench press gdje ću aktivirati triceps. Triceps mi je slabiji i želim malo ruke da pojačam. Jer kad završim ovu powerlifting sezonu, da tako nazovem, onda se naravno bacim na spremanje za Men Fizik, što zahteva naravno i određenu novu mišićnu masu kada su pitanje ruke i ramena, što mi i tekako treba. Imate još malo partija, malo i grudi da popravim i
i gornja leđa, trapez, zadnje rame, ali sve to radim kao što vidite i u toku ovog, ajde kažem, powerliftinga. Tako da imam veoma specifičan način treninga, ne kopiram ni od koga, nego jednostavno sam uskladio sebi i to je ono što najbitnije što će davati rezultate, da slušate pre svega sebe, ne da gledate puno druge bodybuildere, pogotovo neprofesionalce, većina njih je naravno na hemi, brže se oporavlja i druga pravila važe. Tako da, eto, nadam se da sam vam pružio neku motivaciju, sledeći trening je do 255 i ja sam sasvim siguran da će dobro izaći. Gotov trening, ljudi, veoma sam zadovoljan. Ostaje još jedan trening deadlifta, 255. Kako god da izađe, bitno da izađe. Vidjet ćete, bit će to siguran kec, neće ništa ostati u rezervi. Ja ću biti zadovoljan i sa tim idem na dve nedelje odmora i onda maksiram deadlift sa ciljem da povučem preko 265. Za sad sve ide perfektno, osjećam se odlično, nema nekih naznaka istezanja, umora i tako dalje. Tako da, to je to, pratite. Vreme, ja čitam vaše komentare sa prethodnog klipa. Momak iz kraja, kako gotivan vlog, evo gledam ga u 1.23, baš sa nekim žitkom. Volio bih nekad da ubaciš u vlog neke detalje iz noćne vožnje, da nam nešto pričaš dok voziš, ili barem da snimiš da vidimo neke kadrove Novog Sada, uz neku čiju muziku pozadini, Big Pose sale. Ćao momak iz kraja, odlična ideja, to mi je najlakše snimiti i sigurno mogu neke zanimljive teme da obradim. ClickTube, pozdrav sale, evo napravi serijal jednom sedmično, u isto vreme, isti dan, da ti izlazi video vezan za ishranu, jedan dan. To je odlična ideja, posebno planiram naredne godine, negde sredinom naredne godine, cookbook da napravim i da sve te obroke kroz klipove provučem, da svaki obrok ima svoj klip i to je bilo jako zanimljivo, ali ne želim da se obavezujem svake nedelje da bude u isti dan taj klip, bit će mi neki teret, ovako mi za sada lagano, ali sigurno će biti toga još. Marina Nikolić, bilo bi lepo da nastaviš serijal jednom nedeljno, ceo dan sam jeo samo u pozdrav. E tu će ponestati ideja, jeo sam i u pekari, jeo sam pizzerije, jeo sam, to jest pice, jeo sam sendviče, jeo sam burgere i tako dalje, tako da ostale možda još par ideja, tako da brzo će završiti taj serijal, ali sigurno bih mogao možda da ubacim, recimo, ceo dan sam jeo voće, ili ceo dan sam jeo hranu sa sela, recimo, ali tu da, baš da se držim tipa ono i slanine i kajmaka i tako dalje, mislim da je bilo zanimljivo i korisno. Dejan Ristić, pozdrav sale, kako mogu biti tvoj klijent za ishranu, trening, pozdrav. Trenutno ne izrađujem samo trening, samo ishranu, radim samo online treniranje, tu spada sve jer jednostavno smatram da moram, da imam uvid u sve, da te maksimalno poznam, da imam video pozive, verujem da većina zna kako je to radim, tako da imaš dole link, možeš se prijaviti, taj link će biti validan do nove godine, do nove godine ću nešto malo promeniti, unaprediti, tako da eto, to je to. I evo ovde završeno je video, samo bih htio da dotaknem teme koja je danas veoma aktualna na društvenim mrežama, to je da je preminula Kika, youtuberka. Nisam gledao njene klipove, znao sam ko je ona, ona je onako baš old school youtuber, znači krenula je pa pre jedno 4-5 godina koliko se ja sećam, ja kad sam kretao mislim da je ona tu isto krenula, jako mi je žao zbog toga i ono što ja mogu da uradim to je da nastavim sa ovakvim načinom snimanja, jer sigurno mogu da utičem tako što ne radim neke skandale, ogovaranja i da ne pravim razloge da ljudi prave neki hejt. Jako je teško kada se baviš ovako nekim poslom, kada si pred kamerom, kada imaš dosta ljudi koji mogu da upiru prstom, da traže milion mana, zato ja uvek kažem, evo skoro sam baš napravio video, ja nisam savršen, niko nije savršen i niko ne treba da bude savršen, sve te neke razlike nas čine posebnim i zato ljudi pružite podršku posebno, neću kažem nama, meni i ne treba toliko više podrška, uspeo sam nekako eto da se izborim sa time, bilo je meni teško, ali pružite podršku, pogotovo kad neko, ko neko mlađi ko počinje, jer čim je izabrao ovaj put koji je malo drugačiji, samim tim ta osoba je malo drugačija i ona će dosta da zavisi od te energije koju vi šaljete. Nemojte sa tim hate komentarima nečiji talenat i nečiju ljubav ka stvaranju da unište. Eto, prijateljski savjet, hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!